Temu, klip, kako god, Anđelo, dobroveče i tebi. Slušala sam tvoj Anitin razgovor detaljno tada. Ona je tebi prepričavala intervju, je li tako? Jest. Svoj. Dobroveče, Ivana. Dobroveče. Dobila je pitanje tamo na intervju, pričala je o svemu tome. I sad joj kažem, ona kaže da sam znala da će ovo biti, nisam trebala ni da ti pričam ništa. Ja kažem, trebalo je da pričaš. Cijela ova svadba, sve ovo što si izdešavala, ja kažem, neka si sve ovo rekli, neka matora kaže svoje, ti kažeš svoje. Ono kako ja gledam na sve ovo i šta mene ovde, da kažem, interesuje to da je, ljudi pričaju da ona imala medijsku, da žela medijsku korist. Ona je meni rekla da nije davala intervjue, nije žela da intervjue, nevezano samo za svadbu, nego za sve. Znači, samim tim, ti ne juriš u sve to, u sav taj medijski svet. Naravno da kad sve to dešava da ćeš ti biti eksponirana i sve ostalo, ali meni to pokazuje da ona nije radila sve te stvari samo da bi bila u medijima. To je broj jedan. Broj dva, ovde je matora rekla malo pre da je to njen plus što je sve to organizovala i jeste to svaka čast matora što je ona preuzela sve na sebe, ali isto tako smo čuli da je ona to za tetovaže žela, pa žela jahtu, pa ovo sve. Znači, opet, Aniti su prebacivali to da je matora pukla ogromne pare na tu celu svadbu zbog Anite. Nije zbog Anite, nego zbog njih dve. Prvenstveno i zbog nje, zbog sebe same i zbog Anite. Znači, radila je to iz svog zadovoljstva, gdje nismo čuli ni iz materinih usta, što je sad rekla da će biti fair. Nije čula od Anite, hoću zlatne viljuške, hoću zlatne noževe, hoću da bude cveće, ne znam nija od čega, ovako, onako. Znači, nismo te stvari čuli od nje. Da je ona to zahtevala, tražila. Logično da ako pitaš nešto da će reći ja bi želao ovako ili onako, ali to ne znači da bi sutra trebalo njoj da se prebaci. Matora kaže da nije to prebacivala, ali onda je mogla i da je zaštiti da je drugi ne prebacuju, da kaže da ja sam to želao, ja sam to tako uradila, da bismo uživale zajedno u svemu tome. Ali ja koliko znam od kad sam ušao, Aniti su prebacivali svi, da je ona iskoristila matoru za tu svadbu. Jedna rečenica Anitina tokom... Sad ja ne znam da je bilo u klipu, ja sam gledala naravno dužu verziju, tači celu vašu priču, gde je ona rekla u smislu da, evo, ne smem da citiram, da ne pogrešim, ali da je matora i prio taj, ajde kažem, epitet da je napravila prvu gej svadbu, da je ona... Pa rečeno je to ovde. Čulo se i ovde, da, ali znam ja... Da je kao ona to uradila zbog medija, ne ona. Da. Da. Ona kaže da će me svi znati po tome. U prevodu kao da je ona to uradila zbog medija, nekako kontraprimatora, razumeš? Jesi čula to na klipu? Ne znam da li je... Nije bilo. Nije bilo. Jeste? Kao da si ti uživala u stvari u tome. Bilo je pred kraj. Čuli ste? Ja tačno znam. Pa mi smo ovamo zalazili ovde, zato ti si gledala dužu verziju, duže verzije. Sljedeća, kad smo mi otišli iza, pamtim kao slon, otišli smo ovamo iza puba i ona je rekla, ona meni sad prebacuje da ću ja večno biti matorina žena. Tad je i to rekla. Ali verujem da je matoro je to imponovalo, da. Ja verujem u to, ja se slažem sa Anitom, imponovalo je to da ona bude devojka žena koja je organizovala prvu gej svadbu ikada na našim prostorima, koja je sve to tako uradila. Ali kažem opet, sve i da je to tako i da je to za matoru, za nju samu plus i sve to, to ne znači da u nekim trenucima Anita nije trebalo da bude odbranjena od svega toga da je iskoristila i financijski i medijski i materijalni i za svadbu i za sve. Znači ja sad kad gledam, nebitno što sam ja sad sa Anita, ja sad kad gledam sa strane i od onda od kad sam ušao bilo ovde mnogo ljudi koji su možda ne samo ovde i napolju stvorili sliku. Ko zna, ova mala tamo sedela, matora puna para, ona sedela i rekla kupi mi ovo, kupi ovo, radi ovo, hoću vilu na Svetom Stefanu, hoću jahtu, hoću... Nije to baš tako bilo. Pa, zato ja pričam, zato sam ja i rekao Aniti, neka, ispričaj sve kako je bilo i matora, nema potrebe bilo ko sad, bilo koga da vređa. Ispričajte dve strane. Ja sad nemam sliku da je Anita tražila baš tu vilu, baš vilu s bazenom, baš da bude, ne znam, da te dočeka ova limuzina, ona limuzina. Nije to baš, znaš, e sad, drugi ljudi kad čuju da je matora potrošila 30.000 eura ili 35 ili koliko god je potrošila, reće, neko radi godinom dana, koji godin, 10 godina radi za 35.000 eura, neko.
I onda kaže, jebote, ova puna para, ova tamo mala nema dinar, izašla bez para, znači ova mala sjebala, zajebala, tražila ko zna šta. E, ja zato kažem, neka je ovo rekla i neka su pričali, nema potreba da bilo ko šta tu laže i ne lažu nijedna ni druga. Vi pričate istinu zbog vaših ljudi, oni su već svi oglasili, i kumovi, roditelji, samo što se drumovi nisu oglasili. E, zato kažem, znaš, ima i ovdje, ko zna sad koliko sitnice, ja ne želim sad da ulazim u detalje. Evo sad ovo što je Matora pričala, pričam samo o tom.